Poštovane dame i gospodo narodni poslanici, otvaram 29. sednicu Odbora za finansije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava. Sednici prisustvuje 15 članova ili zamenika članova odbora, pa konstatujem da postoji kvorum za odlučivanje. Današnjoj sednici prisustvuje predstavnik Ministarstva finansija, Marijan Blešić, rukovodilac Grupe za poreski postupak i poresku administraciju. Pozdravljam prisutne. Prelazimo na utvrđivanje dnevnog reda. Dobili ste predlog dnevnog reda za današnju sednicu. Za današnju sednicu odbora predložio sam sledeći dnevni red. Prva tačka, razmatranje osnove za zaključivanje sporazuma između Evropske unije i Republike Srbije o učešću Republike Srbije u Fiskalisu, program Unije za saradnju u oblasti oporezivanja i tekst sporazuma između Evropske unije i Republike Srbije o učešću Republike Srbije u Fiskalisu, program Unije za saradnju u oblasti oporezivanja, koje je dostavila vlada radi davanja saglasnosti nadležnog odbora za privremenu primenu sporazuma od njegovog stupanja na snagu od 14. jula 2023. godine. Da li ima predloga za izmenu i dopunu predloženog dnevnog reda? Ukoliko nema, stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 15 od 15, te konstatujem da je dnevni red jednoglasno utvrđen. Pre prelaska na rad po utvrđenom dnevnom redu, trebalo bi da usvojimo zapisnike sa 26. 27. i 28. sednice odbora. Primili ste predloge navedenih zapisnika. Da li ima primedbi na predloge zapisnika? Ukoliko nema, molim da se izjasnimo o predlogu zapisnika sa 26. sednice odbora. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 14, protiv nema, uzdržanih nema, te konstatujem da je odbor većinom glasova usvojio zapisnik sa 26. sednice odbora. Molim da se izjasnimo o predlogu zapisnika sa 27. sednice odbora. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 14, protiv nema, uzdržanih nema, od ukupno 15, te konstatujem da je odbor većinom glasova usvojio zapisnik sa 27. sednice odbora. Molim da se izjasnimo o predlogu zapisnika sa 28. sednice odbora. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 14, protiv nema, uzdržanih nema, od ukupno 15, te konstatujem da odbor usvojio zapisnik sa 28. sednice odbora. Prelazimo na rad po utvrđenom dnevnom redu. Prva tačka, razmatranje osnove za zaključivanje sporazuma između Evropske unije i Republike Srbije o učešću Republike Srbije u Fiskalisu, program Unije za saradnju u oblasti oporezivanja i tekst sporazuma između Evropske unije i Republike Srbije o učešću Republike Srbije u Fiskalisu, program Unije za saradnju u oblasti oporezivanja, koje je dostavila vlada radi davanja saglasnosti nadležnog odbora za privremenu primjenu sporazuma od njegovog stupanja na snagu. Dopisom broj 337-6246/2023. godine Vlada Republike Srbije 14. jula 2023. godine dostavila Narodnoj skupštini osnovu za zaključivanje sporazuma između Evropske unije i Republike Srbije o učešću Republike Srbije u Fiskalisu, program Unije za saradnju u oblasti oporezivanja i tekst sporazuma između Evropske unije i Republike Srbije o učešću Republike Srbije u Fiskalisu, programu Unije za saradnju u oblasti oporezivanja radi davanja saglasnosti nadležnog odbora za privremenu primjenu sporazuma do njegovog stupanja na snagu u skladu sa članom 8. stav 1. zakona o zaključivanju i izvršenju međunarodnih ugovora. Članom 8. stav 1. zakona o zaključivanju i izvršenju međunarodnih ugovora propisano je da vlada izuzetno po dobijanju saglasnosti nadležnog odbora Narodne skupštine može ovlastiti delegaciju Republike Srbije da prihvati da se međunarodni ugovor koji se potvrđuje u celini ili pojedine njegove odredbe mogu primenjivati do njegovog stupanja na snagu, kao i da postupak utvrđivanja ovog međunarodnog ugovora mora biti pokrenut u roku od 30 dana od datuma njegovog potpisivanja. Molim predstavnika ministarstva da obrazloži predlog. Morat ćete samo
gde je mikrofon, pa tu kliknete samo. Izvolite. Dobar dan svima, poštovani predsedniče, poštovani narodni poslanici. Ja ću biti vrlo kratak, pošto je ovaj predlog bio ovde pre tokom maja meseca. Međutim, iz nekih tehničko, da kažemo, formalnih razloga, u naslovu sporazuma došlo je do izmene. Umesto Vlada Republike Srbije, sada stoji samo Republika Srbija, te u tom smislu samo ponovo pred vama. Ja se izvinjam što ste morali da se okupljate, ali prosto odbor zakonodavni odbor iz Vlade Republike Srbije insistirao da se to ponovo stavi na dnevni red, tako da eto, to je osnovni razlog ponovnog pojavljivanja sporazuma pred ovim odborom. Zahvaljujem. Da li se neko od javlja po ovoj tački dnevnog reda? Reč ima narodni poslanik Cakić Nebojša, izvolite. Dakle, ono što mogu da konstatujem da će u ime moje poslaničke grupe glasati za ovaj predlog iz prostog razloga što je to još jedan korak u procesu pridruživanja prema Evropskoj uniji i vidim da je to proces, nisam se bavio time i ne znam, ali vidim da je to proces koji već postoji duže vremena. Nažalost, upravo to me malo razočarava, jer ako taj proces postoji duže vremena, ja u toj našoj fiskalnoj i budžetskoj oblasti zaista ne vidim nikakve napretke, čak naprotiv, iz godine u godinu mislim da je stanje sve gore i gore, tako da, nažalost, nisam dovoljno stručan da bih mogao da dajem sve komentare, osim observacije, ali nadam se da će to pre ili kasnije ipak da se svede u jednu normalnu državu u kojoj će se znati šta i kako može da se radi. Ono što me takođe zanima, to je, vidio sam neki podatak, otprilike, ja mislim da je to strana 5, ne znam, gde se utvrđuje doprinos. I otprilike mi je jasno da se doprinos utvrđuje kao odnos između BDP-a Republike Srbije i BDP-a Evropske unije ili ne znam kojih podataka. I sad to malo mene buni, pošto ja najviše na svetu verujem predsedniku Republike Vučiću, i znam da on svakog dana govori kako se u Nemačkoj i Francuskoj zatvaraju svakodnevno firme, da je tamo na pragu glad, a da smo mi ekonomski tigar koji raste iz dana u dan, otvaramo fabrike i ne znam šta sve radimo, pa vas ja pitam kakvi su ovo ovde podaci. Kad pogledam podatke između 23. procenjene 24. ja vidim da je Srbija u odnosu na Evropsku uniju lošija za više od 2%. Kad pogledam podatke za narednu godinu, takođe vidim da je Srbija lošija u odnosu na Evropsku uniju, pa vas molim da mi objasnite kako je to u Evropi haos ekonomski, u Srbiji blagostanje, a vidim da po podacima koje dajete to nije tako. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Mitrović Nenad. Ne dobijem odgovor, zato vas pitam, dajte, to je statistički... Hvala puno, ja hoću da se obratim i da unesem malo dinamiku u razgovoru predstavnicima Ministarstva finansija. Svestan kao odgovoran čovek da je porez važan za postojanje svake države, za funkcionisanje države, za funkcionisanje i finansiranje neprofitnih, a vrlo važnih za opstanak jedne države, ministarstava, za funkcionisanje prosvete, zdravstva, odbrane, policije i tako dalje, tako dalje. Isto smatram da porez moraju da plaćaju svi, ravnopravno na teritoriji Republike Srbije. Da li ćemo ovim sporazumom sa Evropskom unijom da omogućimo da na teritoriji Republike Srbije porez
plaćaju svi. Recimo, ja znam da na Moravskom koridoru kompanija Bechtel NK ne plaća PDV i ne plaća carinu, oslobođeno plaćanje i PDV i carinu. Dok su svi podizvođači iz Srbije nisu oslobođeni carine i opterećeni su i moraju da plaćaju i PDV i carinu. Kakav je interes Republike Srbije da ovakve kompanije rade, a da ne plaćaju ništa u Republici Srbije? Isto tako i druge kompanije koje rade na teritoriji Srbije, kao što su kineske kompanije koje rade autoputevi i tako dalje. Kakva je politika Ministarstva finansija, zašto ne plaćaju svi porez u Republici Srbije? Hvala. Da li se još neko javlja za reč? Ja nisam razumeo kolegu, kako je to došlo do zaključka da neko ne plaća porez na dodatu vrednost? Ja znam, to je sigurno u ugovoru precizirano da kompanija Bechtel ne plaća PDV i oslobođena carina. Zašto? Zašto su srpski izvođači nisu oslobođeni carina? Ja bih se zavio. Čekajte, polako, polako, polako. Vi znate znači nešto što piše u sporazumu, ono što mi ne znamo. Sigurno. Pa nemoguće. Vidio je sigurno. Znači, to nemojte tako da pričate i nema potrebe zatim da... Kolega, znate šta? Da se razumete i malo u poresku politiku. Znali biste da ima ulazni porez na dodatu vrednost i izlazni porez na dodatu vrednost. Znači, kad kupuje repromaterijal, on plaća porez na dodatu vrednost, jer mora njegov dobavljač da ga plati. Naučite osnove obračuna poreza na dodatu vrednost. Ako nema izlazni PDV, nema pravo ni na refakciju. Odnosno, povraća više uplaćenog poreza na dodatu vrednost. I ne može niko ko nije obveznik poreza na dodatu vrednost da zahteva da mu se vrati novac koji je uplatio dobavljaču za porez na dodatu vrednost. Sistem je takav da to ne trpi. Što se tiče doprinosa, pročitajte lepo čitav ugovor. Šta piše i kako se obračunao. I nema potrebe da sumnjičite, to je za drugog kolegu, da sumnjate da će Srbija one projekcije koje ima u svom rastu da ne samo da ostvari, nego da prebacuje. Imate tačno, ako pročitate čitav sporazum, da vam ne čita sad ja, kako se uređuje taj količnik i koji su to procentni iznosi, koliko je meni poznato, samo 1.000.000 evra ove godine treba da uplati, da se uplati iz budžeta Republike Srbije, a poreskoj upravi. Da li se još neko javlja za reč? Opet kolega Cakić, izvolite. Da li vi hoćete da kažete da ja u 60 godina ne znam matematiku? Da ne umem da uporedim dve cifre? Ponovo vam kažem. Na strani 5 piše za pismene. Nemojte da mi pričate šta piše tamo negde, nego piše za pismene 2023. 24. do 25. Ja samo tražim objašnjenje, vi kažete nemamo objašnjenje ili ne znamo ili tako je, ali nemojte da mi pričate nešto što nema veze sa time što sam ja pitao. Hvala. Evo, ja ću biti vrlo kratak opet, znači, jeste, postoji povećanje od 1 do tačke 5 po godinama, ali pogledajte gore, to je iz prostog razloga što svake godine veće je učešće poreske uprave u samom programu. I zbog toga raste i procenat doprinosa, da tako kažemo, koji se plaća. Ništa sporno, ništa... Mi smo u ovom programu od 2015. do danas
mislim mi, kad govorim mi, mislim na Poresku upravu, iz prostog razloga što taj program stalno se upotpunjuje i proširuju se, da kažemo, te radionice u kojima učestvuje Poreska uprava, koji učestvuju ljudi iz Poreske uprave i koji tamo imaju određene, jel tako, konsultacije sa predstavnicima raznih zemalja. I kako raste, kako u stvari protiče vreme tih radionica ima sve više, jer su i naša, da kažemo, zahtevanja veća. Eto, samo iz tog razloga se povećava učešće, mada i ono nije u nekim apsolutnim ciframa, to su po 2-3 hiljade evra. Prosto nije to neki veliki iznos. Eto, samo sam to hteo da dodam. Sad ne znam da li se ovo gasim. Reč ima narodni poslanik Miroslav Aleksić, izvolite. Zahvaljujem, predsedavajući. Izvinjavam se na kašnju, možda je neko govorio o ovome što ću ja govoriti, pa možda se ponovim, ali prosto, te da sam se osvrnem malo na ovaj program. Fiskalis koji praktično ima za cilj da nas približi poreskim vlastima i iskustvima u Evropskoj uniji. I ta iskustva su u najmanju ruku različita u Evropskoj uniji. Njihovi poreski sistemi su takođe neusklađeni u punom smislu te reči. I ajte, mislim da možemo reći da to jeste nešto čemu treba težiti, ali svakako treba zadržati svoje specifičnosti i svoj poreski sistem koji se prilagođava pre svega našim građanima i našim privrednicima u Republici Srbiji. I da, cilj treba da bude borba protiv poreskih prevara, ne znam, utaje poreza i tako dalje. Ono što jeste problem je što u tom periodu, ajde da kažemo 2014. i 2021. mi ne možemo se pohvalimo tim da smo naš poreski sistem unapredili, da smo postigli neke velike rezultate, iako smo, kao što i vi kažete, od 2015. već članovi radne grupe vezano za Fiskalis. 2020. ako se ne varam, je e-fiskalizacija uspostavljena kao na neki način pokušaj unapređenja poreske politike u Srbiji i olakšanja malim preduzetnicima, i to bi u ovom trenutku ja mogu da prokomentarišem kao nešto što nije dalo rezultat za njih. Možda je za državu dalo, ali za domaće privrednike i preduzetnike nije. Kao što nisu i druge stvari dale, a to je i zakon o utvrđivanju porekla imovine i posebnom porezu koji se ne primenjuje, takođe se ne primenjuje, a trebalo bi da se primenjuje, ne, dakle, apsolutno se ne primenjuje u meri koju bi trebalo. To se radi selektivno, shodno tome kakve su nečije političke ambicije ili politički ciljevi. Takođe, danas imamo situaciju da imamo i dalje velike poreske dužnike. Ta lista je po meni prilično neažurna, ažurira se s vremena na vreme, ali imamo situaciju da neke velike kompanije, kao što je, na primjer, Pink televizija koja je dobila reprograme i koja je imala ogromne poreske dugove koji su se merili stotinama miliona, sa time se na neki način rešilo. Kako se praktično omogućavaju reprogrami, kako se dobijaju potvrde o izmirenim poreskim obavezama, to je sve nešto što bi trebalo da bude transparentno, što bi građani Srbije trebali da znaju i što bi trebalo da bude jednako za sve. Dakle, suština svega je da ovo nije nešto od čega treba bežati, ali da mi to primenjujemo jednako za sve privrednike i sve privredne subjekte u Srbiji, da nema onih koji su povlašćeni i da nema onih nad kojima se sprovodi na neki način teror u smislu poreskih pritisaka, kontrola i svega i svačega. A toga, nažalost, danas u Srbiji ima i verovatno sam ja jedan od tih primera kome je rađena kompletna poreska kontrola od 2010. do 2020. godine. I okej, ja to pozdravljam, ali želim da to prođe drugi. Ako sam mogao to da prođem ja, ajmo neka prođu svi, i ne može da bude povlačen ni Pink, ni bilo ko drugi, već da svi imaju jednake uslove za poslovanje. Mislim da to tome treba mi da težimo, u skladu, naravno, sa ovim programom koji je danas na dnevnom redu u cilju sporazuma. Zahvaljujem. Nebojša Cakić, izvolite. Dakle, samo želim da konstatujem činjenicu da je predstavnik ministarstva govorio o tome
zašto se doprinos povećava, a moje pitanje je bilo zašto se doprinos smanjuje naredne godine one tamo. Dakle, samo ste da konstatujem činjenicu da ni predsedavajući ni predstavnik ministarstva nisu imali odgovor i ne mogu da ga imaju, jer ovde nije politička činjenica, ovde učestvuju ljudi koji se razumiju svoj posao i oni su konstatovali da će odnose među Srbije i Evropske unije u narednim godinama biti sasvim drugačije, a to znači da će nije samo, to ne znači da ćemo mi ići nazad sa BDP-om, ali to znači da ćemo biti naš BDP, rast našeg BDP-a biti manje nego rast u Evropskoj uniji. I to su činjenice koje su, nažalost, suprotstavljene sa vašim izjavama. I da, još jednu konstataciju, s obzirom da su kolege govorili o porezima, ja neću govoriti o tome da li je možda. Činjenica je da je kompanija Džinsi zatvorila svoje proizvodne pogone u Leskovcu i da je ostalo neisplaćenih doprinosa, neisplaćene plate, mislim da su 7 ili 8 činjenica. Pa pitam čija je to odgovornost? Ja znam da je to odgovornost Poreske uprave. Da li je to Poreska uprava može da kontroliše? Da, može da kontroliše pritiskom na jedno dugme, ali očigledno, evo, to vam je dokaz, to su kolege malo to pričale, da postoje ove preduzeća, naročito strani investitori koji su pod zaštitom države, koji ne moraju da plaćaju ništa ovoj državi, jer im neko mimo zakona to dozvoli. Hvala. Ja bih zamolio svoje kolege da kad nešto iznose i optužbe, da to rade na način da zaista to bude i tačno. Ja nemam nameru da se raspravljam oko toga i oko iznošenja proizvoljnih podataka, da li je neki pravni subjekat platio porez koji duguje državi, da li je to uradio kroz reprogram ili na bilo koji drugi način. Zato što takav jedan privredni subjekat nije naklonjen bivšem režimu. Ovde možemo mi kao odbor isto i da raspravimo oko toga što radi NOS, Nova, i svi ovi portali, i sve ove televizije koje ne plaćaju nikakve poreze Republici Srbiji, a ostvaraju prihod na teritoriji Republike Srbije. Kao i SBB, koji na fiktivan način pravi troškove, jer kupuje program televizijski, televizije, kao da je ne znam šta. Kao da snimaju Titanik svakih dan. Toliko to košta. A onda umjesto da plate porez u Srbiji, prenesu novac u Luksemburg i plate 5%. Umesto 15 Republici Srbije. Tako to funkcioniše, kolega Aleksiću. A Pink, da li plaća poreske obaveze ili ne? Pogledat ćemo njegove poreske bilanse, to je nama najlakše. Zato što su njegove poreske bilanse tu. A isto tako, mogu da kažem, da je najveća poreska obaveza koju je Pink imao, baš iz vremena kada je jedan od vlasnika Pinka bio Dragan Đilas. Baš iz tog perioda. I ne znam ko je puštao i dozvoljavao tada da naraste poreski dug koji je Pink imao u tom periodu. Slažem se da svi treba da plaćamo porez. Isto tako, i Dragan Šolak treba da plaća porez i porez na dodatu vrednost i porez na ostvaren prihod. A ne da prihod koji se ostvaren na teritoriji Republike Srbije odlazi van teritorije Republike Srbije i izgrađuje druge države, koje da budemo ruku na srce, su mnogo bogatije nego Srbija. A Pink je tu, ima i svoju imovinu tu. Što se tiče ovog drugog dela priče, da li mi zaostajemo ili ne i kako? Član 3, finansijski doprinos. Pa znamo i mi da čitamo iz vlasti, ne samo ovi iz opozicije, ali čitamo sve. Učešće Srbije pravnih lica i Srbije u programu Fiskalis podleže finansijskom doprinosu Srbije u korist programa i povezanih troškova rukovođenja, izvršenja i operativnih troškova u okviru budžeta Unije. Pravila koja definišu finansijski doprinos Srbije su navedene u aneksu 1. Finansijski doprinos ima sledeće iznose: operativni doprinos i naknada za učešće. I da čitam dalje ili ćete sami da pročitate pa ćete da vidite. A vi ste čitali nominalne iznose koji su posledica nekih usklađivanja i vrednosti koje su promenljive tokom vremena. Pa nemojte, pročitajte sve onda. Jer da ste pročitali sve, onda biste pročitali i sledeće. Operativni doprinos izračunava primjenom ključa doprinosa prema korekciji na apropriacije za preuzete obaveze utvrđene budžetom Evropske unije. Znači,
apropriacije utvrđene budžetom Evropske unije su delimično i naša obaveza. I zato nemojte da vas čudi što se taj iznos u jednom periodu smanjuje. Jer su njihovi budžeti, za razliku od našeg, planirani za sledeću godinu nešto skromniji. Pa pročitate sve. Reč ima narodni poslanik Snežana Paunović, izvolite. Hvala, predsedniče. Ako sam dobro razumela smer ove diskusije, sve kolege su saglasne da nam je jako važno učešće u ovom programu. Ono što sam, čini mi se, opet dobro razumela, jeste potreba da nastavimo sa praksom s kojom smo završili plenarno zasedanje, a to je da mi govorimo ovde bez da se mnogo držimo činjenica. Ja razumem da treba imati kritički osvrt sa pozicije opozicionih poslanika, ali bi bilo praktično da onda sačekamo neku temu koja je malo lakša za kritikovanje od ove o kojoj govorimo. Ne možemo mi ovde trošiti dragoceno vreme, bar ja svoje doživljavam tako, na način što ćemo razmatrati da li je u konkretnom slučaju televizija Pink reprogramom izmirila svoje poreske obaveze. Suština jeste da one budu izmirene, da li je to reprogram i da li su aršini prema svima isti, gotovo da mogu da tvrdim da jesu. Ne slažem se sa kolegom Aleksićem a priori kada kaže da e-fiskalizacija nije donela mnogo. Ja ipak mislim da jeste. Ja ipak mislim da smo uspeli da smanjimo prosto broj onih koji su u sivoj zoni. Da li je to dovedeno do perfekcije? Apsolutno ne, ali složit ćete se, kolega Aleksiću, kroz istoriju mi nikad nismo imali zakon koji čim smo doneli, on je u primjeni pokazao wow efekat. Svaki od tih zakona smo pre ili posle morali da unapredimo i popravimo. Suštinski, ako se izmestimo iz cipela političara sa prenaglašenim ambicijama, onda mi danas na odboru razgovaramo o jednom sporazumu koji je dragocen za Republiku Srbiju. Sve ostalo su pretpostavke na bazi projekcije i mi bismo da od toga napravimo priču, te priče bojim se da nema. Tako da apelujem i na predsednika odbora da prosto, pa ajde, zvučeću verovatno grubo, ali izignorišemo ono što nije diskusija. Ako sam pri čistoj svesti, što bi rekli, onda sam pratila i uvod u kome nam je rečeno da se ovo pred nama nalazi drugi put i samo jednog jedinog razloga, a to je promena u naslovu samog dokumenta. Što znači da kada smo prvi put razgovarali, ovih primedbi nije bilo, jer je verovatno neko drugi sedeo od kolega, pa je možda i umesto mene sedeo član ovog odbora ispred poslaničke grupe Ivica Dačić, Socijalističke partije Srbije, gospodin Bajatović. Ali prosto nemojmo da svaki minut koji nam je na raspolaganju iskoristimo, eto baš onako kako nam je ugodno, ne vodeći računa, pritom da trošimo ipak možda zaista neko dragoceno vreme, pre svega ljudi iz Ministarstva finansija, za koje sam sigurna da u ovoj fazi imaju malo važnijih obaveza od toga da slušaju kako se mi amaterski bavimo razmatranjem jednog dokumenta koji smo već razmatrali. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Miroslav Aleksić. Izvolite. Zahvaljujem, predsedavajući. Pa, meni je žao što ni najmanju kritiku uz pohvalu pred toga i nešto što sam rekao da je ovo dobro, nisam rekao nijedan moment da je loše, niste u stanju da prihvatite tu poziciju. To nije dobro za državu. Možda za vašu stranku jeste, ali za državu nije dobro. Treba biti realan i treba pogledati i sagledati ono što je dobro i ono što je loše. I čini mi se da me najpre gospodin Arsić nije razumeo, jer ja sam Pink naveo samo kao primer. Mogao sam da navedem na desetine drugih firmi. Mogu sam navedem Siemens grupu iz Subotice, na primjer. I ne radi se ovde o reprogramu. Radi se o oproštaju poreskih obaveza i dugova. To treba da se utvrdi. Reprogram je stvar koja je regularna, čista, ko ima uslove za reprogram, ulazi u reprogram, plaća svoje poreze, ali poreski dug
je obaveza. I nije pitanje kako ta obaveza nastaje, nego kako se ona oprašta, ako se oprašta. To je ključna stvar. To je moje pitanje bilo. To je bilo moje pitanje. To je bilo moje pitanje zato što znam i za jednu i za drugu firmu. Evo, sad sam pomenuo Simex. Možemo da idemo dalje, ali neću da idem dalje, prosto što to postoji. Dakle, većina tih velikih privrednih subjekata koji su bili u velikom problemu, jer su bili jako veliki poreski dužnici u Republici Srbiji, na neki način su se približili vlasti pokušavajući da reše svoje probleme. I to je vakat. Dakle, oni to pokušavaju, sad je na vlasti. Da li će omogućiti njima da oni iskoriste tu bliskost ili neće? E sada, ovo ping pa i ping poslalo po drugim državama i neću da ulazim u to, dakle nije mi tema uopšte bila da na bilo koji način ping stavljam kao medijski subjekt, već kao firmu koja je bila jedan od velikih poreskih dužnika. A što se tiče e-fiskalizacije rezultata, pa Siniša Mali je, kad je to obrazlagao kao ministar financija, rekao da e-fiskalizacija nama treba da omogući trenutni uvid u stanje obaveza velikih poreskih dužnika i svih ostalih, ili tako? U ovom trenutku mi imamo 31. jul 2022. godine kao podatak. Gde je onda e-fiskalizacija? Zašto nemamo danas? Zašto nemamo juče? Ako to može trenutno da nam omogući uvid da vidimo ko su poreski dužnici najveći u Srbiji, koliko ko duguje poreze, zašto to nije transparentno? Zar nije to trebao da bude jedan od rezultata e-fiskalizacije? Godinu dana unazad tek je ažurirano. Što nemamo ranije? Eto, to su neke teme. Inače, nije moja tema bila ni jednog momenta da kritikujem ovo, naprotiv, ali prosto moram da kažem nešto što nije dobro. I ja mislim da nije dobro, a vi treba da odgovorite i kažete da to, možda sam ja pogrešio, možda nisam u pravu. Ali prosto ovo su pitanja koje zahtevaju neki odgovor. Hvala. Kolega Aleksić, za vašu informaciju, e-fiskalizacija ne podrazume utvrđivanje poreskih obaveza iz svakog vida poslovanja, nego iz poslovanja sa gotovim novcem. Mi smo planirali da ovog, još u ovom periodu, a nadam se da ćemo uspjeti u septembru, da održimo sednicu Odbora za finansije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava baš u poreskoj upravi, baš u sedištu gde se sprovodi taj program o kome govorite. Ja sam imao priliku da ga vidim, kada sam razgovarao oko datuma zakazivanja tog sastanka, gde je zaista u realnom vremenu, svaki poreski obveznik koji rukovodi fiskalnom kasom, možete da proverite promet, možete čak da vidite i šta je kupac kupio i ko je kasir na kasi. Po metodu slučajnog uzorka, znači ništa nije bilo naručeno. To ćete imati prilike da vidite kada budemo organizovali tu sednicu. Reč ima koleginica Snežana Punović, izvolite. Jako kratko, zaista. Pre svega mislim da me kolega Aleksić pogrešno razumeo ili je bar sebe video u delu moje diskusije tamo gde ga nije bilo. Potpuno se ja sa vama slažem i kritika je dobra kad je konstruktivna, ako o tome govorimo. Predsednik odbora je rekao ono na što sam htela da ukažem, a to je suštinu e-fiskalizacije, da je ne smetnemo suma. A ako govorimo o tim benefitima koje danas neki uživaju, i tu mogu sa vama da se složim, gotovo sam sigurna da bismo mogli obrojimo svi jako puno takvih privrednih subjekata. Međutim, ono što mi je fenomenološki jako simpatično, a u obavezi smo kao odgovorni političari da kažemo, to je da to mahom nisu privredni subjekti koji su nastali ni pre godinu, ni pre pet, nego su čak i ta poreska dugovanja imali iz nekog perioda kada su takođe bili bliski opet takođe nekoj vlasti koja je na to žmurila. Nije osnov za kritikovanje vladajuće većine to o čemu govorimo. U tom kontekstu sam rekla da možda ne treba ovu temu koristiti kao platformu za razgovor na taj način, iako slažem se, prosto nikada u Srbiji, gotovo sam ubeđena, iako bih voljela da nisam u pravu, neće postojati vremenski period u kome ćemo moći da razgovaramo na način da takvih ljudi nema i da oni nekome nisu bliski danas ili su podjednako makar bili bliski pre 5 ili 10 godina, odnosno juče u onom kontekstu grupa vremena. Reč ima kolega Nenad Dmitrović, izvolite. Hvala, ja samo malo da se upoznamo.
Ja nisam bivši režim, samo da znate. Ja sam narodni poslanik u Republici Srbije. Ako hoćemo malo šire da kažemo, svi ovde koji sedam sema ove devojčice, ovde smo bivši režim. Džumla, svi smo mi iz tog vremena i jedva čekam da dođe smene generacije, da niko od nas više ne bude ovde, nego neka druga deca. A što se tiče ovoga, ja podržavam ovaj sporazum o učešću Republike Srbije u fiskalisu programa Unije za saradnju u oblasti oporezivanja. Nemam nikakav problem sa tim. Ali, ne prihvatam to da postoje povlašćeni. Neću da pomenem ni jednog srpskog, odnosno privrednika koji posluje u Srbiji. Ali da se vi meni žalite posle 11 godina vlasti da niste uspjeli od čoveka da naplatite porez, znači da ne znate da upravljate ovom zemlju. Molim vas, napustite ovo, ja ću da u roku 3 meseca da naplatim porez od čoveka i daću vam novac posle toga, pa ponovo vi. Ako ne znate, sklonite se, ja ću tebe prve i nove i svi ostali koji posluju u Republici Srbiji da naplatim porez. Ja vam to garantujem za 100 dana. Kolega, vi ste čuli ovde za neke sporazume koji se zove sporazum o izbegavanju dvostrukog oporezivanja. Pa ima takvi sporazum, samo proverite sporazume koji su međunarodni. Reč ima narodni poslanik Vujić Vojislav, izvolite. Gospodine predsedniče, ja ću da uložim povredu poslovnika, jer mi od kad je počela ova sednica radimo sve kontra od dnevnog reda. Znači, za sve kolege koji učestvuju u radu ovog odbora, mi smo ljudi ovo već jednom izglasali, razumete? Imamo tehničku ispravku. Predsedniče, vi uporno dozvoljavate da tema ide negde u stranu. Mi danas ovde imamo tačku dnevnog reda gde trebamo da kažemo, da prihvatimo predlog zakonodavnog odbora koji kaže da samo u samom naslovu ovo nije sporazum između Evropske unije i vlade Republike Srbije, nego sporazum između Evropske unije i Republike Srbije. I siguran sam da smo svi saglasni za to. Vi vidite koliko su mi otišli daleko od dnevnog reda. Ja nemam ništa protiv da ovo pričamo i da ovo traje. Možda je nekom ovo interesantno, nekom ovo me uživa. Ali apsolutno nema smisla. Ćemo budemo produktivni da nešto radimo i sutra imamo odbor i bit će ozbiljnih tema ili ćemo da nastavimo još sat vremena ovako u krug i da niko ne reaguje. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Jekić Dalibor, izvolite. Evo, ja bih iskoristio priliku da ipak vodimo diskusiju. Ako smo došli na sednicu odbora, mislim da treba da pričamo o tački dnevnog reda, apsolutno. Ono što bih iskoristio priliku jeste da, apsolutno da sam saglasan da treba da se jačaju kapaciteti poreske uprave i da ne trebamo da imamo selektivan pristup prema svim poreskim obveznicima. Neke stvari koje smo radili u prethodnom periodu su zaista bile dobre i pokazalo se dobrim, ja znam šta sam koristio od ovih programa. SEF je, sistem elektronskih faktura, apsolutno bio nešto što je bilo dobro i što je bilo lako primenjivo, ali je zato, to je centralni registar faktura je bio nešto što je bilo dobro i što je bilo primenjivo i zaista vam mogu da pohvalim, ali sistem elektronskih faktura je zaista nešto što je izvalo puno problema u primeni i znamo i sami da smo ga odlagali više puta i samim tim početkom njegove primene nije bilo baš jednostavno i bilo je puno problema. Čisto apel, pošto je vi u IT-u, pošto se odnosi na jačanje kapaciteta i IT-a, da u nekom narednom periodu sve to prilagodimo potrebama privrede i da bude na što lakši način i kako je implementirano, tako i za upotrebu. A gospodin Arsić je malo pre apelovao da pričamo precizno. Gospodin Arsiću, kad pričate, pomenuli ste malo pre Dragana Đilasa, ako ima nešto što nije izmirio, vi podnesete krivičnu prijavu. Kao što sam i prošli put lepo rekao, kada ste takođe pričali neistine o televiziji N1, kako zloupotrebljava po stambenim objektima, takođe, pošto vi imate saznanje, da podnesete krivičnu prijavu i da podsjetimo, pošto znamo, znači, dug Pinka je bio 2012. godine 205 miliona 2013. godine, a sad smo imali 2021. godine 1,52 milijarde i ono što je gospodin Aleksić malo prepričao, mi znamo da kad se pomene PIN kao da vam stavi prst u oko, zato što je to provladina televizija, da je mnogo veći dug. Odakle podaci? Pa daću vam. Jer tačno da je Agencija za osiguranje i finansiranje izvoza davala sredstva PIN-ku, jer i to netačno.
sve je tačno, pa nemojte da pričamo, pričamo realno. Vi znate zašto branite Pink, Pink brani vas, to je vas, vaš stub. To je jedan od vaših stubova vladanja. Ništa. Tako da kad pričate o Draganu Đilasu, to, vraćam se na to, ne bi se javio uopšte da to niste pomenuli, da podnesite nešto ako imate saznanje da Dragan Đilas duguje, ima neki porez koji dug, vi podnesite prijavu, sve ostalo je paušalno i samo zarad neke dnevne politike. Hvala. Kolega, vi ste spomenuli dug Pinka iz 2012. godine, tad je Dragan Đilas bio vlasnik Pinka 10%. Dakle, te podatke koje ste iznosili, ja stvarno ne znam odakle ih vi prikupljate, ali znam da porez ne može da se otpiše. Može samo kamata i to u iznosu do 50%. Nije krivično delo ako vi prijavite porez, a ne možete da ga uplatite. Znači, to da raščistimo. Što se tiče tih režimskih televizija i tako dalje, ja opet moram da vam skrenem pažnju. Neko zloupotrebljava zakon i pravo i međunarodne sporazume koje je Srbija potpisala sa drugim državama da bi poboljšala svoj ekonomski ambijent. A onda su se setili mangupi sa televizije N1 da svoj program fakturišu kao da snimaju Titanik. I na taj način izvlače novac iz Srbije koji je ovde zarađen. I na to se ne plaća porez, nego se plaća Luksemburgu 5%. Toliko o tom. I ajde da sad uzmemo, pa možemo da merimo koliko god hoćete. Jeste čitali njihov završni račun? Jeste čitali njihove pozajmice? SBB? Što niste? Pa vidjet ćete koje su milijarde u pitanju. Čak i evra, ne dinara. 11 godina smo na vlasti i hoćete da stavimo međunarodni sporazum van snage. Ili da ugasimo sve kablovske operatere, ili da ugasimo sve... Molim vas. Znači... Sakić, izričem vam opomenu. E, dobro. E sad, ili rizikujemo da kažemo da ni jedan kablovski operator ne može da emituje programe koji nisu u skladu sa zakonom. Šta bi tad bili? Diktatura? Ono što ste vi tražili? Zatvaranje televizija i zabranjivanje novina? A to što vi želite? Nemojte tako. Otvorili ste ovde jednu priču koja je u odnosu na samu temu potpuno politička. Ako želite na tome, nema problema. Ja se spremam. Da nisam spomenuo Dragana Đilasa, spominjaću ga, znate ga još koliko puta. Jer sam čitao izveštaj od Verice Barać na plenumu, hoćete ovde da vam ga čitam? Mogu slobodno. Hoćete da čitamo o Velikom bratu? Hoće da čitamo kako su korišćeni javni resursi bez naknade. I onda pričate vi kako je neko pošten. A koristio je državni resurs da bi došao do svog kapitala i bogatstva. I još se bavio politikom. Reč ima narodni poslanik Nebojša Cakić, izvolite. Dakle, ja vas molim da kažete nama i građanima istinu. A kakva je istina? Vi s jedne strane govorite da neka firma krši zakone i ne plaća poreze u ovoj zemlji, a s druge strane kažete imamo potpisane ugovore. Dakle, kažite onda građanima ove zemlje da ti ljudi rade u skladu sa zakonom koji ste između ostalog i vi potpisali. Ako neko radi po zakonu, kako onda možete? Sebi dajete za pravo da pričate sve najgore o toj firmi. Ako mene pitate, ja ovaj nijedan nemam najbolje mišljenje, ali to nije važno. Važno je o nekoj drugoj firmi koja god je, sebi dajete za pravo, vi ste ipak neko po funkciji, možda niste ovako neko,
ali ste po funkciji neko i sebi da date pravo da bilo koga u ime države kritikujete, pri čemu taj neko radi po zakonu. Bar kako sam ja vas razumeo. I... Kolega Cakiću, da li je po vama po zakonu... Nisam završio, ja... Vam opomenu, da se ne prekidam. Da. Vi ne govorite o temi dnevnog reda, to je prva stvar, zato sam vas prekinuo. Kad vi govorite, to je tema. Kad ja govorim, onda nije tema. Govorio sam kako nastaju poreske obaveze. Hoćete mi dozvoliti da završite? Ne, neću da vam dozvolim da završite. Nisam znao da ste vi advokat Dragana Šolaka. Nisam. Svaka čast. Čak, naprotiv. Čak, svaka čast. Ja vam želim uspeh u tom radu. Isto tako, pošto ste vi pravnik sa položenim pravosudnim ispitom, molim vas, recite mi da li je reemitovanje programa reemitovanje ako program nastani bude snimljen u Srbiji. Ništa više. Reč ima narodni poslanik Zoran Zečević. Hvala, predsedavajući. Poštovane koleginice i kolege, mislio sam da se ne javljam, ali vidim da ovo ne ide u onom smeru u kojem treba da ide. Pa u skladu sa onim što smo do sad usvajali u parlamentu, interesuje me da li je ovaj sporazum usvojen po preporuci Evropske unije ili po naredbi Evropske unije. Nema potrebe da se smete, pošto u određenim dokumentima stoji koje smo usvajali po naredbi Evropske unije. Što znači da ste vi sad nas uveli u jednu fazu gde se ispunjavaju naredbe. Nemam ništa protiv, građani će biti upoznati sa svim tim naredbama, ali malo da se vratim u praktični deo, kada već govorite svi delimično van dnevnog reda, ja se nadam da i meni nećete zameriti, što ću reći kako se u praksi primenjuje naplata poreza. U mnogim lokalnim samoupravama, jedna od njih je i Aranđelovac, iz kojeg ja dolazim, lokalna poreska uprava za pojedine delove grada donela je rešenja, nova rešenja, gde je porez uvećan za preko 60%. Na žalbe građana dobili su obaveštenje da je u tim delovima poskupeo kvadratni metar stambenog prostora, jer su imali sreću ili možda i nesreću da se u njihovom kraju neki od tajkuna sagradi neku stambenu zgradu. Pa nije smešno, gospodine Arsiću, da, imali su nesreću zato što na 10 ari placa uradi se 50 stanova. Pa ljudi nemaju gde ni da se parkiraju, nemaju gde ni da im deca izađu iz zgrade, izlaze pravo na ulicu, ali to su sve ljudi koji su bliski sa vlašću i mogu sve, nije problem, ako. I došli su sad u situaciju da recimo njihove kuće u okolini tih zgrada su dobile na tržišnoj ceni, navodno, a ljudi normalno ne prodaju svoje kuće, pa je onda porez na imovinu za te ljude porastao 60 do 70%. I naravno, ljudi nemaju kome da se žale i došli su u situaciju. Druga stvar koja je bitna kada govorimo o primeni na terenu, recimo imamo ljude koji se žale svakodnevno, rade sa određenim radnjama i tako dalje, koji su, eto, moram da vam kažem, bez obzira kako ćete vi reagovati, ali odbili su da organizuju ljude dolazak na onaj vaš čuveni miting i posle 2-3 dana dobili su inspekcije, dobili su kontrole, jer su se javno oglasili da ne žele da učestvuju u tim stvarima, u prisilnom dovođenju ljudi na taj kontra miting. I recimo, kolega Zečević, nemojte više. Nemojte više, molim vas. Nemojte više. Preterali ste sada. Oduzeo sam vam reč. Oduzeo sam vam reč. A dajte, molim vas, pričamo o međunarodnom sporazumu. Pričamo o primjeni sporazuma. Pričamo o primjeni sporazuma gde su porezi na imovinu izvorni prihod jedinica lokalne samouprave. Gde je skupština jedinica lokalnih samouprava, gde ste vi, koliko ja znam, i odbornik. Ili su vaši sinovi. Ili su vaši sinovi. Glasaju za odluke koliko se utvrđuje poreska osnovica na imovinu za svaku godinu. To je bi uopšte poznata stvar. I nemojte više, molim vas, da stvari, da kažem, na jedan ružan način, i koji i ružno i neistinito, i ružno i neistinito predstavljate. Šta je neistinito? Da ljudima su povećali porez 60%. Prvo, to nije tema.
To se vezano za ovo... Nemojte, molim vas. Narodni poslanik Vujić Vojislav, izvolite. Ja evo i drugi put po istom osnovu, predsedniče, prvi put čak niste ni pitali da li sam za to da se izjasne kolege ili ne, da li je prekršeno... Ja prvi put niste spomenuli član poslovnika koji sam prekršio. 106, evo rekao sam, evo i sada ću po istom osnovu da se javim. Hvala. Program za glasanje, pošto se više niko ne javlja za reč. Da li želite da se izjasni? Da li želite da se odbor izjasni? Ako se niko ne javi za reč, vi odustajete od povrede poslovnika. Kolega Vujiću, ili ste za ili protiv. Ne može da bude između. Ako se niko ne javi za reč, ako mislite da ćete vi bolje da vodite sednice odbora od mene, samo izvolite. Pošto se više niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i predlažem da odbor donese odluku o davanju saglasnosti Vlade Republike Srbije da se sporazum između Evropske unije i Republike Srbije, učešću Republike Srbije u Fiskalis programu Unije za saradnju u oblasti oporezivanja i tekst sporazum između Evropske unije i Republike Srbije, učešću Republike Srbije u Fiskalis programu Unije za saradnju u oblasti oporezivanja privremeno primenjuje do njegovog stupanja na snagu. Molim kolege poslanike da se izjasne. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 13, protiv nema, uzdržanih nema, od ukupno 15. Konstatujem da je odbor većinom glasova odlučio da da saglasnost Vladi Republike Srbije. Sad imamo jednu povredu poslovnika, ali spreman ovaj elektronski sistem za glasanje. Da je narodni poslanik Vujić Vojislav na sednici koja je održana 31.7.2023. godine u 11 sati i 50 minuta reklamirao povredu člana 106 poslovnika. Da može? Te molim da se odbor izjasni da li je došlo do povrede poslovnika. Zaključujem glasanje. Za 1, protiv 3, uzdržanih nema. Od ukupno 15. Konstatujem da odbor nije utvrdio povredu člana 106 poslovnika. Ovim smo iscrpili sa dnevnim redom i zaključujem sednicu odbora.